Halo. Halo. Alo, Dobar dan. dobar dan, dobar dan. To gospodin Lazar Bačić Ja sam. iz Novog Sela. Jeste. Pajić Slobodan ovde. Kako rekao ste? Pajić Slobodan, Ganin muž. Poštovanje. Sada Dragicin. Tako je, muž, tako je. Da. Reci mi, vidim da si povređen. Pa jesam sinoć, nažalost. A ko te povredio? Pa sad sam došao s operacije, sad gledam snimak i I vidiš da je kolega žandar. katastrofa. Bio sam kako sam dobio udarac, sručio sam se kao kap. Pa video sam. I otišao sam dole, nemam pojma ni gde se, kako se zove, nego ovi momci iz UKP-a me stavio auto i došao sam ovdje na urgentni. Da, vidim, javljaju i kolege da i ko si, šta si. I da laže da su studenti. I džaba pravi i unosi zlu krv. Smatr. Pa nemam pojma je. Pa reci mi, ti si iz Novog Sela, ja sam iz Petkovice, mi ispod Sera imamo čast i obraz. Znam, Gana mi je rekla kako se zove, znam da... Hoćeš li da te zovne novinar i da mu kažeš ko je povredio? Ne, nemojte to ništa, kaki. Neću da se... Pa čekaj, pa jel treba da ostane da ova džukela izađe sa laži da te tuku student? Jel to u redu? Biće to će sve da se rešava. Nisam sad ni u situaciji, niti bilo šta, znači da pričam. Dobro, nije problem, ali ako treba da predsjednik laže celu državu da te tuku student... Nemojte, molim vas, nisam, sad sam, pre 15 minuta sam izašao iz sale, boli me, sve me živo boli. Ok, ali nije korektno ni s tvoje strane onda. Ja bi dao izjavu pa da umire. A ne bi dozvolio da neko